Snežne padavine, izuzetno niske temperature nisu prouzrokovale veće probleme na teritoriji Knjaževačke opštine, zaključeno je na sednici opštinskog štaba za vanredne situacije. Ekipe za zimsko održavanje puteva su na terenu, onako kako je to predviđeno planom zimske službe. 8 ekipa, odnosno 8 mašina je na terenu, tako da se čisto u ovom trenutku nemam nekih informacija da negde ima problem. Toplana je uvela 3. smenu i zastoja u snabdevanju toplotnom energijom nema, osim kvara na izmenjivaču toplote u Domu kulture. Pojavilo se curenje velikih razmera, tako da ne bi znači, sada ostavili i objekat bez izmenjivača koji bi morao da se šalje u fabriku radi remonta. Upumpava se na nekih 8 sati u sistem, nekih 5000 litara vode i tako se greje i gradi sam dom kulture. Zaliha ima do kraja grejne sezone, znači što se tiče tog izmenjivača, on bi trebao da se u nedelju otprilike kad je najavljeno neko otopljenje demontira i da se obezbedi za ponedeljak transport do Kragujevca da bi se izvršila popravka. Saobraćaj se odvija otežano, ali do sada nije bilo saobraćajnih nezgoda. Mi za ovih nekoliko dana nismo imali prijavljeni saobraćajnih nezgoda, baš i to je sasvim dobro, mislim, solidno je što imajući u vidu ovo što je bilo je u toku noći bilo dosta hladno. Funkcioniše, držimo i policiji gori na Babinom zugu, javljaju mi se teren i od ozgu situaciju, znači funkcioniše sad saobraćaj trenutno sad probijaju tamo put prema Planinarskom domu, tu je došlo do smetova malo, ali proći će taj dakle, znači čisti se dole trenutno. Saslušavši izveštaje svih relevantnih institucija, predsednik opštine Milan Đokić konstatovao je da za sada nema razloga za uvođenje vanrednih mera. Stanje na teritoriji opštine Knjaževac je redovno, saobraćaj funkcioniše u otežanim uslovima, ali nemamo neprohodnih deonica. Bila je neprohodna deonica prema Belom potoku koja je do sada već raščišćena i prohodna. U ostalim delovima naše opštine je uredno i vodosnabdevanje i saobraćaj, kao što smo čuli i zdravstvena zaštita i socijalna zaštita, grejanje u gradu od strane gradske toplane u objektima za kolektivno stanovanje je takođe u redu. Prema tome nismo zaključili da postoje razlozi u ovom trenutku za uvođenje vanrednih mera. Ono što smo uradili je da smo podigli stepen pripravnosti u svim institucijama, naložili pojačanje komunikaciju, intenzivniju komunikaciju i sve ćemo razmatrati novonastale probleme. Upoznali smo se sa vremenskom prognozom za naredne dane. Nažalost, očekuje nas još nekoliko jako hladnih dana, očekuje nas za vikend i pojava ledene kiše. Nadamo se da ćemo i uprkos takvim vremenskim uslovima uspeti da održimo redovno stanje na teritoriji naše opštine, a svakako će štab zasedati po potrebi i u narednim danima. Izuzetno hladno vreme sa snegom i ledenom kišom u Knjaževcu se očekuje i u nekoliko narednih dana, te će, kako je istaknuto na sednici štaba, uz povećanu opreznost i budnost biti neophodna koordinacija aktivnosti svih institucija koje vode brigu o nesmetanom funkcionisanju grada i opštine.